Teodora Mirčić je nosilac ovog turnira, broj 1, i do sada opravdavate, ja bih rekao, poziciju sa koje ste startovali, ali pre nego govorimo o turniru, pitaću vas naravno za utisak. Jeste prvi put ovde? Da, prvi put sam u Pirotu. I sveukupno utisak Pirot? Sveukupno, veoma, veoma lepo, svi su veoma gostoprimljivi, organizacija sasvim na nivou za 10.000 turnir, veoma, veoma poštuju igrače, vidim da se pre nas ima jednako ponašaju, ne vidim da li su iz Srbije ili ne. Ove, sve u svemu odlično. Kako ocenjuješ kvalitet sam učesnika? Kvalitet mnogo bolje nego što sam očekivala, iskreno da vam kažem. Ima puno mladih, talentovanih igračica, kao na primjer igračica koju sam danas pobedila i mnogi drugi iz Srbije i iz inostranstva. Srbija ima tradiciju. Moguće li to je još jedan od razloga što se igračice sa strane odlučuju? Da. Vi imate, da tako kažem, svoje predvodnike? Kad kažem vi, mislim na naše igrače i igračice iz Srbije. Da, tenis postao veoma popularan kod nas u Srbiji, zahvaljujući Novaku, Ani, Jeleni i ostalim igračima. Mlada deca imaju, kako to kažem, dobiju tu motivaciju koju možda mi, kad smo počinjali, nismo imali. Ja sam, na primjer, gledala non stop Moniku Seleš, ali sad to je bila jedna igračica koja je iskreno nije igrala za nas u tom periodu, ali eto, gledala sam je kao neki uzor, a sada ovi mladi igrači imaju mnogo uzora na koje mogu da se ugledaju, naših, pošto uvek gledaš našeg, odakle su oni potekli, odakle si ti potekao, da vidiš da je to moguće. Futuresi su nada, šanse, svi su morali da prođe futurese da bi stigli do onih velikih događaja. Čemu si ti nadaš? Ti si trenutno 421. Ja sam igrala davno. Sam još imala 16 godina, počela sam da igram te futurese. Sad sam se vratila nazad ponovo, zato što ranking ide gore, ide dole, menja se, nikad ne znaš šta da očekuješ. Tako da, kad ranking popusti, moraš i ti da se vratiš na niži nivo turnira, ali to ne znači da su igračice tamo loše, naprotiv. Igračice su veoma dobre zato što su mlade i pune su motivacije i samopouzdanja. A ove starije već možda malo i popuštaju kad su, na primjer, u trećem setu i tako to, pošto već i karijera im prolazi i više im nije to toliko bitno. Ove mlade su veoma motivisane, tako da sa njima je, ja mislim, i najteže. Prošla si relativno lako sve ovo do sada, do ovog meča. Da. Kratka ocena ovog dela, pa ćemo pogledamo ono što dolazi. Meč počeo veoma dobro, 6-1 se dobilo prvi set. Mislim da malo imala možda se malo uplašila. Mislila je igram protiv prvog nosioca, ne znam, ona je 400-ta, ona još nema ni ranking, ali to nema nikakve veze, zato što svi mi udaramo, svi mi grešimo, svi mi... Jednostavno, svi smo jednaki, samo ko će biti jači mentalno i fizički, psihički, tako to, on će pobediti na kraju. I naravno, možda sam danas imala više iskustva, što ne možda, nego sigurno, i možda sam znala kako, u kom momentu da odigram koju loptu, a ona se u tome vjerojatno nije snašla, tako da je pobeda bila moja. Sad, ovo što je ostalo, koga imaš, koga očekuješ i došla si, pretpostavljam, sa željom da pobediš. Da, naravno, došla sam do svih turnira, ako je to moguće. Ne znam kom je sledeća protivnica, iskreno da vam kažem, nisam videla, ali ću sad da pogledam, tako da nadam se najboljem. Dobro, Piroćanci će navijati za tebe, jer ti izgleda ostaješ poslednja, jedina naša Srpkinja, ili će biti još neka? Ja mislim da ima još jedna. Ima još jedna. Čini mi se da. Dobro. Neko bude uz nas. Da se vidimo sutra posle pobede ponovo. Hvala. Srećno.